run. A lep neki glas. Da. Varcnil bit. Se sve nalazi na mestu gde je nekada previše 200.000 godina odložen. Pa to je ova jedna kamena alatka, ova je okresana. Starije je sigurno 400.000 godina, a dobijen je datum 397 do 525.000 godina crkva. Ali do sada nisu učinili ništa, mislim na gradske i opštinske vlasti ovde u Nišu, tako da... Dosta zavisi od toga da li će oni promeniti odnos prema ovim istraživanjima. Pa stari su oko 300.000 godina ovi nalazi koji su negde na metar dubine. Veoma rane tragove batre, vidite kako su tamni oni slojevi tamo u profilu. Znači ovde smo takođe našli ljudske ostatke. Pa trenutno pregledamo ovo što je iskopano na situ da bismo pronašli nalaze koji nisu otkriveni tokom iskopanja. I onda takođe njih čuvamo i sve stavljamo u istu kesicu, to se kasnije pere, suši i kada se nalazi osuši, onda se inventarišu. Imate nalazišta na osnovu kojih možda se sagleda kulturna evolucija, ljudska evolucija, znači promene u načinu života, klimatske promene.